Današnji gost je Toma Đurin. Bio je šef diplomatske obaveštene službe. Bio je naš izaslanik, je li tako se kaže, u Izraelu. Jeste. Izaslanik. Vojni. To je više nego što je vojni ataše. Bio ambasador u Skoplju. Pošto je bio tako pametan, onda je morao i da ostane tako pametan, jer samo da je intervjuo za Lučić inserte. Lajkujte emisiju i podelite pameti. Toma Đurinus, prvo skupi noge, jer će da kritikuju, da nepristojno sedim. Ovaj fotelje baš. Hajde da krenemo sa Makedonijom. Može. Makedonija je postala, tako reći, federalna država. Činili su sve što je Zapad tražio od njih i polako su izgubili državu. Bugari su delili pasoše onima koji su hteli da uzmu, da bi mogli da idu u inostranstvo, da bi dobili u Evropskoj uniji. Traže im sada da se uveo se valjda bugarski jezik, valjda ko zvanični, albanski ko zvanični. Izgubili su državu bez bojnog polja. U principu ste u pravu, ali ima tu mnogo više detalja. Pre svega, Albanci su oružanom pobunom došli do svojih prvih prava i Ohridskim sporazumom su u stvari formirali jednu strukturu koju možemo da kažemo da imaju pravu veta na odlučivanje makedonskog sabranja, tačno njihovog parlamenta, kao tako. Zatim su prvo uveli kao službeni jezik albanski, a zadnjom pretnjom pod vojstvom Alija Ahmetija, koji je digao ustanak i u Makedoniji i na Kosovu, Metohiji, bio... A koga ti poznaješ? Lično ga poznajem i to mi je po zadatku sam se... I činili ste jedan drugom usluge? Jesmo i to. Na korist srpstva? Tako je. Međutim, tamo se na čelu srpstva nalaze dva velika izdajnika, koji su od nekih 7,8% Srba... Došli na 1,6. Oni se pogađaju sa Makedoncima i koliko će Srba biti po popisu. A popisa nema? Popis nije obavljen u moje vreme 2010. godine, 2011. kad je bilo vreme, jer su se popisivači tako ponašali da je predsednica popisivačke komisije dala ostavku dan pre odbiljenja rezultata. Bilo 6 miliona Albanaca, 12 miliona Makedonaca. Enormne cifre, brojno stanje Albanaca i Makedonaca, a ova dvojica su hendlovali Srbe. Trgovci. Trgovci sa premijerom tadašnjim, razumete, i tako dalje. To što se tiče pasoša, tačno je, i mnogo Srba je uzelo u Makedoniji bugarski pasoš, da bi bili Evropska unija. Oni voze vozila sa bugarskim registracijama, plaćaju porez tamo, putuju po Evropi. Prodali. Da. I Bugari imaju jednu, kako bih rekao, sistematski jasnu politiku prema Makedoniji. Oni tvrde da je Makedonija deo Bugarske u teritorijalnom smislu, sve do Ohrida, uključujući Ohridsku arhijepiskopiju. Evo sad je naš patrijarh dao njima autokefaliju. Ničim izazvan. Ničim izazvan, po mom. Ja sam tamo baš vodio borbu da to ostane. Samo Srpska pravoslavna crkva i mnogo sam se puta susreo s njihovim patrijarhom, ne kanonskim u to vreme, sad je postoji kanonski. Jezik je bugarski. Bugari ne priznaju makedonsku naciju. Ne, ni obrnuto, nemaju manjine, ni jedni ni drugi ne priznaju. To je politička odluka. I tvrde da je u stvari izvršena, treba Bugari da izvrše reviziju svesti makedonske nacije i da ih vrate tamo gde jeste, jer su oni pod uticajem srpskog šovinizma iz Beograda i šta ja znam, komunista i tako dalje. Formirali državu i naciju 45. godine. Zato niko nije pominjao Makedoniju sem kao Pirinsku, Vardarsku i Egejsku, grčke pokrajine kao takve, uključujući... Naseljene slovenskim stanovištem gde su Grci izvršili genocid posle Prvog svetskog rata i posle Drugog svetskog rata. Jeste, puno Srba su istrebili tamo. Jedno 450.000, je li tako? Pa ja sad sam zaboravio te cifre tačno, ali šta je tu ostalo? Da je Grk Zorba, s poreklom, Srbin. On je Srbin. Da. Znaš da se nas vratio? On se vratio i stanovo je na Čuburi. Ne znam, sam ovom film gledao. Iako je dobar, to je Anthony Quinn. Film bio davno. Koliko ima Albanaca u Makedoniji? Stvarno?
prema, znate kako, Albanci su uvek insistirali na tome da u popis uđu Albanci koji su na radu u inostranstvu. Oni su po Belgiji, Holandiji, Nemačkoj, Češkoj, Slovačkoj, gde ih nema sve. Uključujući Veliku Britaniju. Ne. A Švajcarska je njihova druga otadžbina. Jeste, Belgiju sam bio, baš ih ima puno i uticajni su, i bave se kriminalom pre svega, ima nešto i poslovnih ljudi. Oni su čuveni kao intelektualci, pisci, naučari, hemičari, piloti, inženjeri. Sportisti. Sportisti, samo rolači mogu da budu bokseri. Dobri su i Hrvači, ima ih i dobrih sportista, nema tu dileme. Bugari rade na tome. Znate, nisam izgovorio, koliko stvarno ima, po tvojom mišljenju, Albanaca? Pa po mom mišljenju da ima od oko 500.000 na 2,5 miliona stanovnika, 600. Jer albanski podaci... Čekaj, to je sa onim podacima, s ovim i Švajcarske i inostranske. Da, tako je. A koliko ih živi tamo? Pa možda 250. Ja imam tu cifru, 250. Jer mnogo je pustog tog albanskog prostora, jer kad se putuje vozilom kroz Severnu Makedoniju sada, vi vidite prazne kuće... A kad dođeš na jug Makedonije, onda je tamo južna Makedonija. Je li tako? Čekaj, Severna Makedonija kada ulaziš iz Srbije. Znate, dugo su oni... A kada ulaziš u Grčku, onda je južna Makedonija. Dugo su oni lomili koplja sa zapadnom Evropom. Ja sam razgovarao sa puno ambasadora. I zašto sam ja poslat u Makedoniju kao ambasador? Ako onaj Jeremić nije bio... Da, oni su svi računali tu obaveštajac. A Makedonija je jedna izvanredna osmatračnica, bezbednosno obaveštajna, za Balkan. Možda najbolje od svih. Jer tu se sukobljavaju islam i hrišćanstvo, velike sile kao takve. Sukobljavaju se Albanci, Makedonci, ti sada da kažemo severni, Bugari i Makedonci, Grci i Makedonci i tako dalje. Znači, tu je jedan konflikt koji treba razjasniti. Ja sam imao tada najveću ambasadu u svetu. Nije ni u Briselu, ni u Vašingtonu bila takva. Kolika zgrada? 24, ne zgrada, ljudi. Imao sam i predstavnika BIA, i vojnog atašeja, predstavnika vojske. Policije. I policije. I plus ekonomski savjetnic, politički savjetnic, ministra savjetnika. Da. Molim? I kuvar. Ne, u ambasadi nema kuvar. Pa što sami kuvate? U ambasadama nema kuvar. Ima u rezidenciji kuvar, recimo. Gde ja živim i gde ručam. U ambasadi se ne ruča, samo kad su prijemi, onda se angažuje neka ugostiteljska organizacija, struktura, catering, hotel i tako dalje. To je sve tamo razigrano i kao i svuda. Znate. Koliko ima cincera u Makedoniji? Pa ne znam, tamo su dosta uticajni Turci i cincara ima i jako su uticajni, bogati su i drže se. Ali najlepši hotel drže cincerin. Između ostalog. Ali vidite šta još ima. Makedonski ustanak prema Otomanskoj imperiji. Divi cincari. Tako, divi su cincari i tu je istrebljeno i dan danas vi imate jasnu sliku da se etnička slika promenila. Trebalo je 7 dana da se konjima dođe do Istanbula, odnosno Carigrada, i da se vrate. I onda su očistili cincariju tu i sad je ostalo mali broj cincara relativno, ali veoma uticajno. Jesu dobro raspoređeni. Jeste, tako je, dobro su pozicionirani. Zajev je bio cincari. I drže se. Zajev je cincari. Turci su tako... Prošebrojski cincari. Turci su takođe, vi Turke, cincare, Bugare, ne možete makedonizovati. Jer Srbe možete, tamo sam ja na grobnim pločama nalazio da je slovo Č pretvarano u K, Petrovik i tako dalje. I onda su oni most prekrstili u kameni most. A ono Dušanov most. A inače se već to zvao Dušanov, mada je on i stariji od Dušanovog mosta, tu su bili još i rimski mostovi. I gde god u Makedoniji iskopate neku arheologiju, vi ćete naći ili Grčku, ili Rim, ili Srbe. Znate, tu nema ništa drugo. I sad, kad sam ja polazio, oni su odlučili da mi taj makedonski diplomatski kor pokloni neki poklon i poklonili su jednu gravuru tog mosta, ali ja sam rekao, insistiram na tome da piše dole ćirilicom Dušanov most. Azbukom, i stvarno su azbukom. Posebno uradili, da, azbuk. To je Ćirilo i Metodije, to je prevara. Tako je, nije naše pismo ćirilica, nego je azbuka. Znam je to, da, dobro. Eto, to je što se te Makedonije tiče. Ona je i sada delikatna, ali je sad pod jakim utjecajem Bugarske, jer ona sad njima sve izbija te argumente koje su oni imali. Oni su tvrdili da su oni potomci Aleksandra Makedonskog, što ne, ja se sećam kada je Grujevski kao premijer. Reci ti meni, šta je po tebi Aleksandar Veliki po nacionalnosti? Grk, šta možda. Kako može da bude Grk kada je Demosten u parlamentu govorio od njegovog oca Filipa da je varvarin?
Ako je njegov otac varvarin, a oni su varvarima nazivali sve ne Grke, onda Aleksandar Veliki, koji se prezivao Karanović, nije, ne može da bude i Grk, pošto kažu da je varvarin, a ne može da bude ni Makedonac, jer ovo je osvojio ceo svet, ovi ne mogu da sačuvaju ni svoju državu. Da. Oni će gubiti deo po deo i teritorije, jer je već i Skoplje podeljeno po Vardaru, po liniji, albanski deo i makedonski, i gubit će ta, da kažemo, prava, a Albanci će ih proširivati kao tako. Vi sada imate premijera koji je Albanac, a imali ste tada predsjednika, odnosno ministra odbrane i načelnika generalštaba koji je Albanac, koji se školovao u JNA akademijama. Naš general Krga Branko mu je bio komandir i načelnik tamo u to vreme. Ja ih sve lično poznajem i Ali Ahmeti, on nikad nije uzimao nijednu državnu funkciju. On samo rukovodi partijom, a on određuje ko će šta iz partije da radi. On je duboka država. On je takozvana duboka država za albanski deo Makedonije. Mislim da... Bektaši. Bekteši. Bekteši. Ti znači nešto to? Koliko su bitni oni u Makedoniji? Ne, nisu značajni, nema ih. Ima ih više u Albaniji, jel? Da, više su. Pazite, ja sam se zbližio s Bektešima. Oni su imali, to je svetska organizacija. Oni su slični kao Alaviti, u stvari. Jeste, oni su veoma, i primili su me, imali su oni tamo neki svoj, ajde ga nazovemo, manastir ili tako nešto. Tekiju. Tekija, da, tako se i zvala. I ja sam razgovarao sa njima i oni su meni poverili kopije nekih zemljišnjih knjiga, još iz turskog vremena, kad su oni dobili tu autonomiju na tom prostoru, tako da su Makedonci htjeli to da im uzmu, pa su im smanjivali i oduzimali. Oni Turci su i proterili, pa su došli Turci su da bome. I Ataturk. Ja sam to poslao i u Narodni muzej ovde i to je sačuvano kao tako. Rekao, zašto to meni dajete? Kako vi, Srbi, imate dobre arhive i vi ste prema nama... Bekteši poštuju Srbe i njihov glavni zna odlično srpski. I sad je on predsjednik svetske bekteške organizacije. Sada. Bio je u moje vreme samo predsjednik te lokalne tu. Jeste uhvatili vi komunikaciju sa bektešima? Jesam, kako ne. Jeste sačuvali tu komunikaciju? Pa trenutno je nemam, jer sam ja, znate kad... Zašto je problem u našoj službi, našim službama? Znači, neko radi, recimo, Makedoniju 10 godina kao obaveštajac i onda kad ode u penziju, on ne predaje svoje saradnike, nasledniku. Ne, predaje se, to da se razumemo, ali... To je druga stvar. U obaveštajnim službama se operativne veze, ja sam rekao što to znači, agenti predaju jedan drugom, da na zapadni način se izrazimo. Predaju se, ali dešava se da taj operativna veza neće da radi sa novim. Ja kažem, to je moj kolega, ja idem na dužnost. Ti si mi brat, ja tebi verujem, ovo me novim ne verujem. Tako je. I sad dešavalo se da neće da rade i da prekidaju rad iz razloga nepoverenja, povećanog rizika, možda i mladosti, nestručnosti, ono koga. Davali smo mi jače od nas. Ja, na primjer, čak i jedno vreme imao sam tako jake te operativne kontakte i veze da je prihvatio da radi dalje se za službu, ali samo preko načelnika, direktno. Pa dobro. Pa da, u redu je i to. Načelnik, nije te veliki organiz... igrače neće da igraju sa malim igračima. Sa malim kartama, da. Da. Reci mi, Makedonija, kakva je budućnost po tebi? Oni se nalaze na raskrsnici ili će se okrenuti prema Srbima i možda njim je zbog toga patrijarh naš dao autokefalnost, ali vidim baš da baš i ne poštuju tu autokefalnost što su dobili od Srba, mada nije potpisano. Makedonija će biti podeljena, ako ne budu se opametili Makedonci, bit će pojedena od Bugara i Albanaca, oni će da plivaju u Australiju. Vidite, Makedonci individualno i tako da kažemo, kad se pojavite u kafani, na ulici, negdje... Moji su divan narod. Jeste, divni su i mnogo vole Srbe. Ali čim postane neko i nešto u politici, makar predsjednik kućnog savjeta, odmah je Beograd opasnost. Više nema više tu. Programiran. Da, tako je. To je, jer moraš da duvaš vetar u istom pravcu gde je i glavna vlast centralna. Pa nestaći. Oni nikad nisu ni postali. 45. su nastali za sedenja. Kao posljedica Drezdenskog kongresa. Ne, kao posljedica Titove odluke o tome da... Drezdenski kongres je odlučio da se napravi makedonska nacija. To ne znam. Ja znam da je... Kominterna. Nije tako, nego... Sve nacije da dobiju slobodu od velikosrpskog hegemonizma.
Oni su, to zasedanje je održano u manastiru našem, pa su oni insistirali... Prohorupčinski, tu sam odlazio. Su bili dotmu i manastir? Da, oni su čak aspiracije teritorije, onda je manastir u stvari na teritoriji Makedonije, znate. Pa su onda izgradili jedan centar koji je blizu manastira, tu gde je, su i podignut spomenik i sve ostalo i sadržaj. A na vašoj teritoriji? Ne, na njihovoj, na njihovoj teritoriji, koji je zamenjivo taj manastirski. Pravoslavna crkva srpska im nije dozvoljavala. Manastir je bio čak malo i zapušten jedno vreme. Srpski manastiri u Makedoniji, oni su podelili nekoliko novih crkava, uključujući onu Skoplju i to, su uglavnom zapušteni. Oni su jednog momenta imali samo jednog jedinog monaha. I to je čovjek koji se zamonašio kad mu je supruga umrla, to je već u godinama, onako da kažemo. A ja sam obilazio te manastiri i šta se tamo dešavalo? Ljudi su to pretvorili u vikendice. Te monaške sobe i kelije, što kažu, malo pivske flaše izme i dođem i pitam tamo nekog ko je nastojatelj tog manastira, da li je on monah ili nije, ni tako obučen. Jer mogu ja da dođem da prenoćim u manastir, kaže, ma nemo, te sobe su sve zakupljene na godinu dana, tu dolaze na izlete. Kupleraj. I bilo i toga. Kao tako. Sada, jako veliku borbu smo vodili za vladiku tada koji je bio uhapšen kod njih, suđen više. Jovan Vroničkovski, da. Koliko je bio u zatvoru? Bio je dugo u zatvoru i uspeli smo da ga, kad su ga na konto međunarodne poternice uhapsili u Bugarskoj. Onda, da vam kažem, vrlo otvoreno, ja sam pozvao predsjednika tadašnje Srbije Borisa Tadića, on je intervenisao i kod njihovog premijera i donesena je druga odluka o tome da on nije kriv i da će biti oslobođen. On je bio oslobođen. Makedonci... Dakle, on je bio uhapšen u Bugarskoj pa se zvao nekog iz Bugarske? Ne, ne. Nego iz Makedonije? Borisa on je zvao premijere, a premijera ne znam, ali Bojko Borisov je bio tada. To ohranite. Da bome, bokser ili rvač, taj je već bio, nije važno. Makedonci su i operativnim putem, službama svojim u BK, pokušali da navuku tog Vraniškovskog na hapšenje. I na kraju su uspeli. Čak su uspeli sudi Ustavnog suda da zavrbuju tako da je on kupio stan pored Vraniškovskog u Grčkoj, jer on tamo studirao nešto. E sad šta je on napravio grešku? Ja sam razgovarao s tim sudijom više puta i dogovorili smo se kao dobro, sad je on, optužnica je takva i presuda je takva, uvek se naduva kad je u bekstvu. Ali ako se preda, on ima neki rok tamo, neki datum dokle može da se preda, da se to sve izrevidira, nećemo ga držati ni u istražnom zatvoru, braniti se slobode i optužnica će biti takva da će možda dobiti 2 godine, a ne 10. I 2 godine drugačko. Ja sam naravno to njemu sve javio kao tako, ali napravio jednu veliku grešku. On je došao iz Bugarske na granicu bukvalno u dan kad mu ističe ta zabrana pojavljivanja i mogućnost da se revizira proces i da se brani sa slobode. I oni su ga uhapsili. On je trebao da javi ambasadi, ja bih poslao konzula tamo i onda bi to bila sasvim drugačija priča. Znate? To znači da nije baš mnogo pametan. I srpsko državljanstvo i makedonsko. E sad, gde je njegov greh po Makedoncima? On je napustio Makedonsku pravoslavnu crkvu, koja je tad bila nekanonska i priključio se Srpskoj. A po srpskom gledištu, on mene je za odlazak u Makedoniju pripremao pokojni Amfilohije Radović, jer tada je bio umro patrijarh Pavle, on je bio njegov zastupnik, tačnije crkveno-slavonskom jeziku, mesto bljustitelj. I on je meni sve objasnio. Šta znači to autokefalija, šta znači Niški sporazum, šta znači... I čak i novi patrijarh kad je došao, ja sam njega upoznaš u Izraelu, čak mi je bio na slavi kad je dolazio na Hirotoniju Teofilosa III. Jerusalimskog patrijarha. Imao je vremena i onda smo se i upoznali dobro i došao mi je na slavu Sveti Nikola, u to vreme se to događalo. I onda sam 2 dana imao ja slobodno i onda sam ga vodio gde on hteo da ide po svetim mestima, po svetoj zemlji. I objasnio mi je, ja sam Niški sporazum preveo na engleski kompletno i podelio svojim kolegama kao non papir, da čisto znaju to. Autonomija, autokefalije je nevidljiva granica, bar mi je tako rekao patrijarh Irinej potom kad je došao. Smo se vidjeli u Vranju na osveštanju neke crkve i tu su me zvali, svašta je bilo.
I on je onda držan, što je najgore bilo, u pritvoru. A u pritvoru vam se svaki dan nek menja. Samo tretiranje, da. Da. Ne samo to, nego i lošija hrana i dolaze teški kriminalci i ostalo drugo ne može kumiti. Jer kad je on u zatvoru, nije problem. Mi smo čak uspjeli, dok je bio jedno vreme u zatvoru, da, ja sam rekao šta sam sve imao u aparatu tamo, da telefoniramo, da razgovaramo telefonom sa njim. Mm-hmm. A u pritvoru to ne možete. Jer tu su intenzivniji pretresi i kontrola i tako dalje. Tu neko boravi samo jednu noć i neko ostane 6 mjeseci. I on pritvor je pakao. On je inače bio sportista, ozbiljan, valjda se bavi karateom, ali je navukao šećernu bolest. Od nerviranja. Hepatit da vome, od tih stresova koje je doživao. A znaš da je stres srpska reč? Znam da je vampir srpska reč. I svi stres, je koriste. I stres je. Lazi, nema, da ustanovljavaš kako ustanovljaš da je srpska reč. Ako imaš svoje varijante, otresti se, natresti se. U nemačkom jeziku ti je štras, na engleskom je stres. Aha. Ali nema varijante otresti se, natresti se. Aha. Znači, po tome, to je još jedna srpska reč. Reci meni, kad si spomenuo Izrael i svetu zemlju, da li je priznavanje uspostavljanje diplomatskih odnosa između Izraela i Kosova, da li to bilo fenomenalna prilika za Mosad da se infiltrira i da na Kosovo i Metohiji pusti svoje pipke i da počne da kontroliše političku scenu na Kosovo i Metohiji u takozvanoj nezavisnoj državi Kosovo? Ne, nije to bio cilj. Znate, jevreji... Ne kažem da je to cilj, nego da li se to dogodilo? Nije. Jevreji insistiraju na tome da je Jerusalim njihovo glavni grad, što insistiraju Palestinci. Pa je on podeljen još od 47. 8. godine. Znate, i tu je misija Ujedinjenih nacija još uvijek prisutna. To je najstarija misija, oni hoće da reše kosovsku misiju, a nisu rešili ni Kipar, ni Izrael, ni mnogo druge koje su ranije formirane međunarodne misije Ujedinjenih nacija, sad i Evropske unije, od kad je formirana. Njima je jako stalo da se ambasade otvore i presele u Jerusalim. Ja nisam kupovao, inače sam imao zeleno svetlo za to i finansijskih sredstava od Beograda, rezidenciju za vojnog atašeja, odnosno stan, kako god hoćete. Upravo zbog toga smo čekali kad će američka ambasada se preseliti. Jel se prebacila američka ambasada? Nije. Boje se. Ne to, nego oni nešto balansiraju između ovih. Iako je njima predsjednik Sjedinjenih Američkih Država to obećao. Jedan put su uspeli da navuku uspostavljanje diplomatskih odnosa jednu latinoamerijsku zemlju, mislim da li je bila Panama i neka druga, nije ni važno. Da li ste vi spremni da otvorite ambasadu da uspostavimo odnose u Jerusalimu? Oni su rekli da i ovi puste ih i ovi otvore ambasadu u Jerusalimu jednu jedinu, pored 100 drugih tamo koliko ih ima, 80-ak. I posle nekog vremena su naravno se preselili u Tel Aviv, kao gde su sve ambasade. To je interesantno kod njih. Vi imate strukturu Jevreja, to su pre svega ortodoksi, ultraortodoksi, pa te sve. Između ostalog. Aha. Koja ne priznaje državu Izrael. Znate, oni prosto tvrde, a inače učestvuju u političkom životu, ima ih u parlamentu. Oni ne rade, ne služe vojni rok. No, prve decu. Da, bome, i čitaju sveta, knjige njihove, Toru pre svega, Talmud nije pisano. On Talmud je priručnik za lopove. Ne, Talmud je usmeno predanje koje nije smelo da se zapiše, ali ipak zapisan. Pa ga imamo i mi da ga kupimo. Ali stari zavet je Tora, to je, i hrišćanstvo je to nasledilo kao tako. Zašto oni ne priznaju Izrael? Izrael je politička tvorena, cionistička tvorena. Cionizam, to je politički pokret koji krenuo iz Velike Britanije, Balfurovu deklaraciju i šta znam tamo. I on je napravljen sa engleske strane tako da bude ognjište jevrejskoj, a ne država. Oni su uspeli da izlobiraju jednim nacijama da se odmah 47. godine u maju glasa i da se oni proglase državom. I onda je počeo rat koji danas traje sa pauzama. Kao tako. I oni tvrde da Izrael prava država onda kada im Bog Mesija, to vrati, no. Mesija siđe dole. I kad oni okaju grehe koje su učinili lutinjem po pustinji, tamo, izgradnjom zlatnog teleta kao simbola i tako dalje. I oni su vrlo tvrdoglavi u tome. I uporni, ajde da se finije izlazimo od tvrdoglavosti, upornost. Šta oni rade?
učestvuju u tom političkom životu. I sad jednom sam slušao, ja sam pomalo i naučio taj hebrejski. Nije to hebrejski, to je irvit. To je izraelski jezik. Hebrejski je ti ono što govore rabini. Oni, koji niko ne govore. Oni govore hibru tamo. Hibru, a vi imate a to nije hebrejski. Dve linije. A hibru, to je njihov jezik. Šatro, oni sede u Knesetu, postoji komitet za izmišljanje novih reči. U Hrvatskoj? Na hebrejskom. Znaš kako se kaže voda na hibru? Kako? Voda. Voda se ne. Kaže voda. Znaš kako se kaže na hibru sedi? Ne. Pa sedi. Gledao sam izraelske serije špijonske. Oni sede i kad kažu raketa, mi smo usvojili raketa, pa je to na srpskom raketa, ili je to roket na engleskom i tako dalje. Ne, oni sede i izmisle reč na hebrejskom i tako se... I kako se kaže raketa? Pa ne znam za raketu, ali neki drugi. Nije ni važno sada, to nije značajno, ali dnevno zasedaju. Dnevno. Je sve nove reči, kad je kompjuter, kod njih nije kompjuter, kao što smo mi usvojili. Računar. A mi imamo i računare, znaš. Imamo informatičke i digitalne tehnologije i informativne. E sad, informativne su mediji, ovo što rat se vodi u medijima, sada ne manje intenziva nego što je u pojasu Gaze i u Ukrajini, sa svih strana. A informatičke su drugo, to su digitalne tehnologije oko računara. Kakav je plan Izraela za budućnost, pošto Amerika polako ide ka svome kraju? Oni su još u moje vreme, znači to je 2010. 2016. razmišljali o sljedećem strateškom partneru. U slučaju da Amerika njih pusti iz vode. Rusija? Ne znam ja ko je bio, ali ta razmišljanja je išla. Ko će biti pogodan za saradnju. Kina i Rusija samo mogu. Da, ima tih super sila. Ne. Neko će da bude ili više njih. Kalba seksa je dosta jako u Rusiji. Bern Lazar, koji je rabin, koji inače iz Njujorka došao, inače Italijan, je blizak sa Putinom i Putin je podigao mnoge sinagoge u Rusiji i drži Bern Lazara blizu sebe. U redu je, to drži kao manjinu i uticajnu manjinu. I mi smo pokušali u moje vreme tamo, da ja sam bio prvi vojni ataše, uspostavio sam vojne odnose sa njima, da formiram neku jevrejsku strukturu, lobi tamo, na čelu sa Amnonom Lipkim Šahakom. On je bio načelnik generalštaba tada u penziji. On umro je, nažalost, za vreme dok je ministar odbrane bio Boris Tadić. I to je krenula priča. Boris Tadić je bio 7 puta u Izraelu. To u moje, ne ambasade. 2 puta kao predsjednik, 5 puta. I sa Vukom Jeremićem. Sa Vukom Jeremićem je dolazio nekoliko puta. I Vuk Jeremić... Jedan puta nisu došli neki sastanak jer su ostali u sobi zajedno. Ne, to su priče. Nema to veze sa tim nikakve. Ja sam Vuka Jeremića upoznao kod Tadića u kabinetu kad je bio ministar odbrane. On tad nije ni služio vojsku, bio dete. On je mene... Tad se obraćao, čika Tomo, rekao, možeš Tomo. I ja sam ga ubedio da služi vojsku. Rekao, ne možeš da ne služiš vojsku, vući te za rep ceo život i imaš, kao što sam njemu rekao, političke i biološke resurse za budućnost. Idi, služi vojsku, sve možemo da lepo sredimo, da ti imaš pečat u knjižici, da si položio zakletu, završio obuku. Da si muško. Da bome. I on je to poslušao, jako me zbog toga poštuje i dan danas niko njega ne vuče za to. Znate, a masu njih koji su izbegli, možda budeš... Jeste, Šutanovac je služio. Znam njega dobro, on je kod mene boravio nešto u Izraelu 5-6 dana, 7. Kakav je plan Izraela kada Amerika bude nebitna? Pa moraju da nađu novog strateškog partnera koji će biti jedan pokrovitelj u svakom pogledu, gde će oni da investiraju svoje finansijske mogućnosti, svoj uticaj i tako dalje, medijski i svaki drugi, politički. Ali razmišljaju o tome, znači oni su veoma dugoročno planiraju. Da. Ste razgovarali sa Tomijom Lapidom? Jesam, pokojnim. Sad je njegov sin. Jari. Tomi Lapid je bio prijatelj moga oca Vladimira iz Novog Sada. Eto vidite. Pa sam sve vreme razgovarao sa njim da bi se izdao moja knjiga Islamska republika. On je bio veoma prosrpski raspoložen. On nikad nije hteo da poseti Kanjižu tu, jer je ona se zvala Mađarska Kanjiža, Nać Kanjiža, a ne, on je govorio, ja samo znam Kanjižu i ja pamtim ko je meni ušao ko oslobodilo, sovjetske trupe su nas. A Žeramo bila pisac romana, neki špijunski ili kriminalisti? Jesam, upoznao sam njega lično više puta, onda dolazio i nama u... Jer ambasada je tad bila ono... Tamo postoji grupacija Srbende. To su izbjeglice pretežno iz Vojvodine? Ima ih dosta i upoznao sam masu njih lično.
To, ja govorio za Makedoniju. Vi govorite da ima tamo, šta ja znam, 60.000 Srba, a ja lično poznajem 120. Da. Tako i u Izraelu nije bilo šanse da se ja ne vidim sa nekim ko je nešto u srpskom korpusu. Oni, Srbi su tamo, Jevreji i poreklom iz Srbije su služili vojsku. Evo sad smo imali slučaj da je poginuo jedan momak čiji je otac. Da. I poznajem i tog Duška. Da li oni pripremaju plan da se dosele ono što smo... Pa to je neka priča, operacija Mojsije. Znate, oni, evo, ja sam razgovarao s Jevrejima koji su dolazili ovde i kaže, mi letimo iz Srbije, ono, sve zeleno, sve vod, kako vi to navodnjavate? Pa rekao mi uopšte. Bog to radi. A oni sve navodnjavaju, kod njih sve žuto i pustinja živa, znate, sem tih malih oazica koje su za kap po kap sistemu. I ta zona, 45. paralela, je paralela kojom je civilizacija došla na zapad. Jer ona je najpovoljnija sa, u klimatskom pogledu, uključujući taj deo Ukrajine, tamo već malo više 46. 7. Ali isto to važi. Zeleni pojas. Imate jasna leta, jasne zime, razumete, imate vlagu prirodnu, imate kiše, imate ružu vetrova koja je relativno stabilna i tako dalje. Ne verujem da oni baš hoće da se isele, ali alternativu traže. U Srbiji nema sveti mesta, pre će otići umanj u Ukrajinu. Znate, da, odakle su i došli? Odakle su došli? Jer 90% Jevreja su Aškenazi i Hazari. Da. Turski narod koji je prihvatio jevrejsku veru u 9. veku. Artur Kessler napisao knjigu 13. pleme. Da, oni su sad prihvatili 13. pleme i neke iz Afrike tamo. E, to su etiopski Jevreji? Pa, ne, još jedno su. Sabe. Dobro, Jevreje od te Etiopljane su davno prihvatili, oni imaju Etiopljane tamo. Da, njih steriliču u Izraelu. A? Njih steriliču u Izraelu. Da, to ne znam. Da. A u Izraelu postoje dve klase, Aškenazi i sa sefardi. Visine gledaju na Sefarde, a Sefardi i Mizrahi Jevreji, pravi Jevreji, su tamo druga klasa. Ne, vidite, čak i u pojasu Gaze, ja sam puno puta bio u pojasu Gaze, kad su oni šli povlačenje svojih jedinica, bile su... Bilo je divizija Gaza, to je znači 15.000 ljudi i bilo je još nekoliko nižih jedinica nivoa brigade u Gazi. I mi vojni ataše koji smo poznavali te vojne problematike, vi imate 42 km dužinu i tamo nekih 7, 8, 10 km širinu prema Sinaju. Mi smo govorili, čekajte, vi sad čuvate samo Sinaj, imate unutra jedinicu. Ako se budete povukli u vreme Šarona je to bilo, onda ćete morati da čuvate ih tih 10 i ovih 42 i tamo prema vašim gradovima i ostalo što ide. Oni će unutra napraviti kakav hoćete skandale. Ne, povukli su se budućim Amerikanaca. I Sharon je zbog toga umro, ja potpisujem. Meni su javili kad sam ulazio u avion, da se vratim u Jugoslaviju, Srbije, Crnu Goru, da je Sharon umro. On je dugo bio u bolici. Dugo je bio u toj komi, da kažemo. Oni su ga držali na veštačkom. Ali tada je već bio izašao. Ja sam ga vidio 4. jula, ja sam negde, kad je to bilo, septembar, oktobar. On je bio prosrpski orijentisan. Jeste, veoma je cenio Srbe. Čak je meni jednom dozvolio, kad je dolazio predsednik državne zajednice Marović, da bukvalno sa njihovim instruktorima za obezbeđenje pustili su nas u njegovu spavaću sobu. Kako njega obezbeđuju? U njegovom apartmanu. Da, stvarno imao poverenje i mogli smo... Jeste pričali? Jesmo, jesam sa Šaranom. Šta mi je rekao? Ja vam rekao nešto što je bitno za istoriju. Ne, nije ništa, nego eto tako da poštuje Srbe i da mu je drago da smo uspostavili vojne odnose, jer to su osnova svih ostalih odnosa posle, dakle, tu se razvija poverenje kao takvo. I zaista je bilo tako. Imao sam tamo sva otvorena vrata. Ja sam posjetio njihovu ključnu vojnu industriju. Oni čim dođe vojni ataše nov, oni naprave program obilaska vojne industrije. U dane kad vi možete, kad nemate neke diplomatske obaveze, vi javite, oni pošalju vozilo za vas, odvedu vas u fabriku, recimo, nije važno, aircraft industry, Elbit i mnogo drugih. Tadiran, recimo. I onda vam pokažu pogone. Jako su se ponosili time da kažu mi za istraživanje i razvoj izvojamo toliko od oni mnogo investiraju od prihoda, da. Jeste mnogo i to imamo toliko doktora nauka. Oni dobiju američko oružje, oni ga usavršavaju. Imaju, ne, imaju oni čak i svoje. Imaju, na primjer, radare bolje od Amerikanaca. Ne kažem, a kad dobiju, recimo, američke avione, oni ih usavrše, budu bolje nego originale? Ne. Ne. Oni su imali bolji avion.
od američkog F-16, ali oni dobijaju tih 5 milijardi pomoći, dobijali su, koja se povećava. Neće se odvaja 5 milijardi, baš i ne stiže toliko. Ne, sve stiže, no, sve stiže, ali tih 5 milijardi oni moraju da koriste po diktatu Amerike. Aha. Vam njima je dozvoljeno samo nekih 10 ili manje čak posto da koriste po svom i mogu od sebe da kupuju nešto. Njihov avion je bio bolje od F-16, radar Eltin je bio bolji od američkog na F-16, ali su oni uzeli F-16 i sad već imaju F-22, F-35. Znači. Međutim, nisu oni jedini, ja to isto nisam. Oni i Egiptu daju takvu pomoć. Pomoć se ta povećavala, ja mislim da može sad i 7 milijarda. To nije ništa. Ono vreme 5 milijardi je bilo jedva 20% od njihovog odbrambenog budžeta, koji je iznosio 25-30 milijardi. Oni su nama godišnje prezentovali to kako se trošilo. I sad jednom priliku sam ja iskoristio. Bio je kineski vojni atašé koji nije govorio engleski dobro, ali imao je pomoćnika koji je govorio veoma pristojno. I ja nagovorim pomoćnika da šefa nagovori da postavi pitanje da li u taj budžet koji su nam sad prezentuje ulazi nuklearni program i službe specijalne. I ovaj digne ruku, postavi pitanje, ostalo bez odgovora. Izraelci su pomagali Srbima u Republici Srpskoj. Jesu. Kako je to bilo? Kako je išlo ta saradnja? I počasni konzul. Čak ja sam... Arije Livne se zvao. Umro je, star je bio. Gospodin. Da, ozbiljan gospodin. I kada je dolazio u posetu premijer Republike Srpske i Arije Livne, ja sam se pojavljivao kao zvanični predstavnik Srbije u uniformi, kao i kad dolaze naše delegacije. I sve su to Izraelci prihvatali kao tako. Dalje, kod njih je održana konferencija o Jasenovcu. Tu su bili prisutni Amerikanci, Britanci, svi ostali. I čak su Britanci i Amerikanci predlagali, to je bila i hrvatska delegacija, koja nije prihvatila da se izvrši geotermalna ispitivanja mogućih grobnica, nasipa i ostalo. Što je već urađeno posle drugog svetskog rata? Nije urađeno. Urađeno su sondiranja, sad je umro nedavno. Slobodan Živanović. Da, on je radio to, ali je morao da izbegne. Morao da pobegne da ga ne bi ubio. I kad se vratio 89. Napravili nije su mu na Batajničkom putu, su mu napravili... Nikad se nije vratio. Ne, bio je ovde. A, možda 89. Bio dobro. Je, pa bio atentat na njega. Na Batajničkom putu. Živanović. Da, Srboljub. Pa poznaje Srboljuba, lično sam ga upoznao do vreme, sad je pokoj. Njegova čerka. I on je sondirao, to je sve to prezentovao i tamo. I Hrvati su se protivili tome. E sad, interesantna scena. Ja sam imao svoj automobil Škodu Octaviju i na konferenciji sam bio u... Uniform. Civilni, ne. A uniform sam stavio se ide na u Yad Vashem posle. I sad, kad je otišao nekoliko tih kombija, autobus, šta je već bilo tu, jedan Amerikanac je ostao i kaže, da li mogu da me povezete tamo, ja sam morao da idem naš i zakasnio sam na prevoz. Rekao, uđite se, idite nazad, ali nemojte se iznenati šta ćete sada vidite. Gleda. I ja sad u vožnji, žena moja, supruga, vozi, a ja sam, ja se preslačim, uločim uniformu, bele rukavice, e-šarpu, cipele, druge šarpe. Rekao je sad u redu, a ja pukovnik sam već bio tada, svečana uniforma. Ja sam tada se pojavio na Yad Vashemu u svečanoj uniformi. Jevreji su toliko nas cene da su u Yad Vashemu postavili ploču za Jasenovac. 700.000 mrtve. Da. E sad, šta je poenta? Jasenovac nije u UNESCO priznat kao logor za istrebljenje. Nego? Nego kao radni logor. I to nisam uspeo, čak ni u Ministarstvu spoljnih poslova, dva ambasadora smo slali u UNESCO, da im kažem da to proguraju tamo, da se on proglasi logorom za uništenje, kao što su bili... Kao što jeste. Kao što jeste, faktički. A oni su tu ploču stavili. Šta sam ja uveo? Kad je došao Boris Tadić prvi put, on se je rekao, vidi, postavljamo dva venca. Mi smo jedina država koja ima dva venca. Jedan postavljamo njihovu centralnu ploču, Yad Vashem, a drugu malo posla, ona je u levom uglu tamo. Kad odete, onda je prva u redu desne strane, ako gledate preko ograda, ako niste u delegaciji koja postavlja vence, polaže vence. I tako je valjda i danas. Jer moj naslednik je to nasledio, ali ne znam posle. Znate, to mora ambasada da brine o tome i tako. Da. E sad, ne znam šta da vam kažem o diplomatiji danas. Diplomati, Vuk Drašković je ukinuo diplomatsku obaveštenu službu SID, yes, koja je pravljena, yes, decenijama. Da li je to zločin? Jeste. Da li je to kažnjivo?
Pa jeste, ali zašto tužilaštva ne reaguje? Vuk Drašković je... Zato što je Vuk zaštićen od Francuske obaveštene službe. Nije od Francuske. Znate šta, ja sam objašnjavao, na primjer, Šutanovcu. Pa stalno je ono u nekoj vlasti, a ne postoji njegova stranka stvarno. I njegova žena. Da, više nije u ruskom, u odboru NIS-a. Kako nije, jeste. Više nije, kažu. Ma kakvi nije, 700.000... Rusi obožavaju da vrbuju svoje neprijatelje. Među novinarima ovde... Oni, znaš kako to mi prevrtači su to, to su ljudi bez karaktera, bez morala. Vuk Drašković je svojim demonstracijama potpuno imobilizovao ovaj narod. Znači, mi smo sada indolentni na svaku demonstraciju. Šta sad imam i kad je on 3 mjeseca duvao u pištoljke, lupao u lonce i ništa se nije dogodilo. I sad, šta da izađu penzioneri, pa njih možeš sve u rentni centar da voziš pravo sa demonstracijom. A mladosti nema. Fakulteti ne izlaze. Koliko je Francuska obaveštena služba prisutna u Srbiji? Sve službe su ovde veoma prisutne, znate. I niko ne primećuje to. Onaj sam početak, ja sam još bio u službi, je bio sukob stranih agentura za prevlast i dominaciju. I sada tu su na čelo ondašnjeg DB-a stavite Radeta Marković, koji je došao iz javne bezbednosti. Koji što i sad imate slučaj. Kao stomatolog da bude direktor u bolnici. Pa, ne samo, ima tu i još težih stvari. I tada je taj vakum, mi smo to uočili, poslovno mi je operativa koji smo bili, agenturni rad, napolju, vrbovanje, kontrola, šta ja znam, prikupljanje podataka, rad sa analitikom, saradnja sa stranim službama, to smo uspostavili u moje vreme, intenzivno, a inače je bilo kopirano sa zapada. Jer kad sam ja došao, bilo je formirano odelenje, niko nije bio u njemu, znate kao tako. I onda sam, ja sam uspostavio... Sad, verovatno, ova mlada generacija, Stojković Zoran, ja sam mu bio pretpostavljen i dugo godina, on dosta naučio od mene obaveštena, sad me prevaziš. Ko je sada šef? On je general, da, sad. Da, sin generala, došao iz Slovenije. Nije sin generala, otac. Pukovnik? U bezbednosti mu je otac. A u bezbednosti? U BIA bio? Ne, u BIA, u vojnoj bezbednosti. On je došao, momak je okej. Nam čovjek. Ne sme da mi se jak. Da. I pošten je momak i sve drugo, ja sam to snimio. On je trebao da ode u penziju? Pa ne znam kako ide s generalima, znate. Što se doživot kod drug Tita? Ne, ima to. I kao u Izraelu, vi tamo ste do 45 godina u vojsci, znate. A sem ako ste neki general i ostalo političke odluka, nema o tome da ostanete načelnik generala štaba, ministar ili slično. Kod njih ministar isto civil, ali je bivši vojnik, znate. A načelnik generala štaba je aktivno vojno lice. Čak i rabin. Vrhovni vojni rabin je general major. E, ja sam i s njim imao susret. Jer kakav smo, taj Jovan Ćulibrk, sadašnji vladika... Što slanje broje ubijenih u Jasenovcu? Poklopio ga ovaj patrijarh i to je dobro ga poklopio. Rekao, vi se bavite pastirskim radom, pustite istoriju i... Da, ali ga Vučić stavio da bude direktor neke za genocid. Znam. I ovaj Denaristić, ovaj... Znam, istoričar i njega poznajem, puno je dolazio u Makedoniju. Pa bio je direktor biblioteke jedno vreme, VD je bio, nije bio postavljen na Ristić. Znam ga lično, dolazio 10 puta u Makedoniju sa mnom, sedeo, pričao, bilazio. Čijem čovjek? Pa sad, on je ničiji, on se bori, mlad je relativno, i bori se da zauzme jednu vertikalu tu koja mu zaista pripada kao istoričar. Pa šta je napisao od istorijskih knjiga? Ne znam ja to sada, pustite to o tome. A šta je napisao Vulin o vojnoj nauci? Pa je bio 2 puta ministar odbrane i ministar unutrašnjih. A vi sve što skupljate obaveštene podatke šaljete predsjedniku vlade, Ani Brnabić. A ona onda to čita i razmišlja o tome. I pošalje Hrvatima i Englezima i gotovo. Hoćete da kažete to tačno, da pošalje Englezima i Amerikancima? Pa, znate šta je? On je kada je Tony Blaira. Sumnjam na... On je kada je Tony Blaira, on je doveo. Znam ja, kad Tony Blair je predložio Vučiću da nju stavi, a on je opet to izvršio. I sad mi imamo ono što Srbi... Čije Vučić? Aleksandra Jagnjera čovjek... On koketira sa... On je čovjek Aleksandra Jagnjera. Anglosaksoncima se udvara, a sa Rusima koketira. A sa Francuzima? Sjetite se da je sastanak u hotelu Ritz, da je Francuska služba to gradila. Ne mogu ja sad da pričam o predsedniku neke pikanterije i detalje, jer ih nemam. Ja sam već 6. godinu u penziju. Ne interesuje me pikanterije, interesuje me istorijske činjenice. Ne, pa nemam ja istorijske činjenice. Pa vi ste šef Mosada, ne Mosada, nego SIDA. Bio sam i direktor SIDA. Vi znate sve o svima. Upravni pomoćnik mi je bio sam 1 godinu dana i direktor i obaveštenih službe i službe bezbednosti u ministarstvu. Tako da puno znam. A mnogo znam. I ja sam morao da izvršim reformu koju je napravio Vuk Drašković, ali u vreme Vuka Jeremića.
jer njega su napadali sa svih strana, i strana diplomatija, i naša opozicija, i aktuelne službe. I šta se ja morao da uradim? Jer te službe su prestale da postoje po zakonu o službama bezbednosti. To je već urađeno pre mene, značajno pre kao tako. Onda mi je Vuk to dao, jer ja se u te službe dosta dobro razumem, pa čak su mi... Prvo sam izbjegavao jedno vreme da primim taj CD, jer to je veliko opterećenje, bezbednost, vi imate 180-200 ljudi napolje, koje kakvi domara, obezbeđenja i vozača i to sve prolazi kroz moje ruke. I na kraju su mi rekli, moraš. A ja vojnik. A nema drugi. Da. Primio sam i od službe bezbednosti sam napravio odelenje bezbednosti, koje, evo, i sad nema nikakva ovlašćenja. Ta su imali značke i oružje i pravo na pregled, na pretres. Što učiš, ne vrati CD? Pokušali smo i to, dok je bio jedan pametan momak koji je bio ambasador posle iz BIA došao, koji je ozbiljno iskusan, bio je ambasador u Bugarskoj. A to je vaš kadar? Nije moj kadar, doveden je posle mene, ali je dobar, jer je se dosta oslonio. Nije toliko dobro da su ga slonili u Bugarsku, da ne smete. Pa, dosta na neki način u pravu. Unapredili. Zašto? Zato što smo mi zamislili da taj SID rekonstruiše. I ja sam mu rekao, pročitajte samo dva telegrama koje sam ja slao cirkularno, to je broj tamo 66 ili 166, i još jedan, kako je nestao SID. Kad sam pisao izveštaj, tu je Vuk Drašković odredio dvojicu koji će da rade kako je on rekao, da kad čuješ sve od službama, ne. Jer on je hteo da otvori dosije, ali šta, da otvorimo o njemu da je obarao Miloševića, da je bio narkoman ili lopov, ne. I da ga, ne, Dušan, uopšte. A da ga je Dušan Stupar regrutovao za bio, znam, za B, nego za znate, DB. Ne, Dušan Stupar dao intervju. Ma znao sam Dušan Stupar. Ga 60, pa znam ga, znao sam ga ja. 68. ga je zavrbovao kad su studentski nemiri bio. Znao sam ga dobro, on je preuzeo ono preduzeće za uvoz i Univerzal. Univerzala i ne znam, pokojni je sada, ne znam ko drži to sada i ostalo. Šmeker je bio. Ja sam dosta star, 70. godina, 71. Imam mnogo toga, znam, mnogo toga sam video, ali ima masa stvari koje ja ne mogu da pričam, znate. Jer mi smo... U našim ambasadama, Amerikanci imaju 500 ljudi koji čuvaju američku ambasadu. Koliko imaju Rusi, verovatno slično. Ne. Koliko imaju Rusi? Polako, nema veze koliko ima i to je sporedno. Mi nemamo svoje ljudi u ambasadama, da je svita ambasada. I to sam ja predlagao, da mi formiramo jednu jedinicu za zaštitu diplomatskog kora. Pa da prvo idemo u te velike zemlje, gde su značajne za nas, kao što Amerikanci imaju marince, kao što Francuzi imaju žandarmeriju, kao što Italijani imaju karabinjere. I to je prihvaćeno. Ali ko je prihvatio? Rade Bulatović, on je insistirao na tome da to bude iz MUP-a policija, a Vuk Jeremić je bio zagovornik toga da to budu iz vojske, iz neke gardijske jedinice, pa da ljudi tamo borave 6 meseci. Da nauče jezik. Tako je. Da je pripremno da ovičajemo tamo. Ambijent sredinu, da posle mogu da budu na drugi način angažovani kao takvi. I? I to se završilo time što su postali ovog za ambasadora. Vi ambasadora koji je na čelu bezbednosti ili analitike, pošto sam od onog drugog napravio analitiku, a ne SID, ne službu, ne možete da kaznite kad vam dojadi. Možete samo da mu date šutu vis, mi u vojsci smo tako zvali, da ga nagradite. To što su vas u ambasadore. Tako je. Verovatno i toga ima. Reci mi, Ukrajina. Izraelci su podržavali dosta dugo i ima bilo neki, ne znam, 350 je bilo od njihovih instruktora u ratu, onda je Netanjahu, kad mu je Putin rekao, ajde, vrati kući te tvoje momke, on ih je vratio pošteno. Od Ukrajine se priprema nova Hazarija. Dnjepropetrovski je novi centar toga. Jedna je varijanta koju su tražili je da se napravi neka autonoma oblast u okviru Rusije, koja bi bila jevrejska. Pa već imaju. I sovjetski trebali. Ono, to ono da, na daleko mišlju. Izberđan. Da, to je daleko mišlju. Nego ovde gde je Dnjepropetrovsk. Pa tu, da je Umanj, tu ih interesuje. Da, da. Granica Poljske. Da nemaju nikakvu vojsku, ali da imaju, da budu oslobođeni od poreza i tako dalje, i tako dalje. Dobro, sad. Da li će Putin to da pristane da im omogući da imaju svoju... Ne bih mogao da kažem. Pazite, sada, kad je rat eskalirao, mi smo svi očekivali da Putin to pregazi kao što je fašističko. Dobro, da ih zatrpa leševima, to što mi kažemo u vojsci ili topovskim mesom. Nije Putin tako. On je odredio sasvim jednu drugu doktrinu, iscrpljivajući rat. I tu Ukrajina nikakve šanse s njim nema i u svu zapadnu pomoć.
E sad ta zapadna pomoć dolazi ovako i onako, kroz znate modalitete. Bio je pokušaj da oni uzmu od Jevreja izraelske protivtenkovske rakete Spike, koje imaju 3-4 generacije tih vrhunske su rakete, ali su upozoreni na ta način im rečeno, ako vi date te rakete Ukrajincima, mi ćemo dati Palestincima iglu 2 protivavionske rakete, ono što oni nemaju, recimo elektronska dejstva i tako dalje. I onda su oni ustuknuli. Ali šta se dogodilo? Oni su u moje vreme, dok sam bio u Izraelu, prodali Poljacima, ono diskretno, mi to i vojnite. Licencu. Ne licencu, baš rakete, ali su nešto modifikovali za te klimatske uslove kao što je Poljska. Znači, niže temperature, snegovi, zime i tako dalje, što nije u Izraelu slučaj. I to su odlične rakete. Imate domete od 4 km, 10 pa i 150 sada. Zavisi koji motor ima na sebi. Glava samo vođena. I Ukrajinci su najverovatnije te rakete uzeli od Poljaka, kupili, što nije Izrael. E, sad vidite, sad kad bi mi ušli u priču, ja sam tih ugovora N video, jer smo mi isto uzimali koje što od njih i oni od nas, ovaj, tu obično piše da nemate pravo da redistribuirate negde na drugu stranu nekome, sem u saglasnost ove strane koja je da, vlasnika i licence. I ako se pojavi Spike, kao takav protivtenkovska raketa, onda su verovatno dobili saglasnost Izraela, a Izrael nije isporučio. I to su sad te, da kažemo, ekvilibristike u diplomatiji, razumete, da se Ukrajina opremi na oružje što više može, što bolje, jer ona ratuje protiv Ruske federacije, koja je, eto, neprijatelj zapadnih civilizacija, kolonizma, kolonializma i parazitskog življenja. Jer Putin skoro izjavio da je vreme kanibalizma prošlo, znači da mogu da se zaborave da će više živjeti na tuđi račun. I oko njega se okupilo niz tih velikih zemalja koje su bile žestoko eksploatisane od strane anglosaksonaca, počev od Indije. Šta će biti ako Huti od jedan puta dobiju taktičku atomsku bombu? Pa, i bace na Izrael, na koga će da gađe Izrael posle toga? Ne, ja lično ili Iran. Mislim da će Izrael prvi da upotrebi atomsku bombu. Verovatno je imaju oni taktičku su ili ono pravo? Sve jedno je to. Znate, vi kad bacite najmanju taktičku, znači to možda bude 0,05 kilotona, dobro. Vi ste upotrebili nuklearno oružje i to je eksplozivno. Ne morate da radioaktivno upotrebiti. Iran je u savezu sa Rusijom i Kinom. Rusija i Kina su obavezni da pomognu Iranu u slučaju napada. Ma sve je to u redu. Rekao sam ko se okupio oko Ruske federacije, zajednice nezavisnih država i taj dobro, ovo su ozbiljni igrači. Da Iran i Kina su ozbiljni igrači sa Rusijom. Znači, Izrael kad bi krenuo na Iran, to bi bio u stvari početak Trećeg svjetskog rata. Izrael ima te planove, neke i mogućnosti kao takve, ali je to delikatno. Znate, jel, sve te arapske zemlje, islamske da sad kažemo, jel, Iranci nisu Arapi. Naravno, oni su Arijevci. Ima 10.000 srpskih i persijskih reči koje su isto vete. Nije važno to koliko reči ima, nego važno to što oni nisu Semiti. Nisu poreklom od sina Sema, Noevog sina. A to su i Arapi i Izraelci, Jevreji. U stvari nisu, pošto su Izraelci Turci. Ne, to sad vi imate svoje. Nije ja, to je uopšte poznato. S teorijom. Nema tu ja takve istorijske fakte ni tamo. Ubišao sam sve moguće njihove muzeje. Pa naravno nisu ludi da priznaju. Onda bi izgubili pravo na svetu zemlju, pošto su Turci. Oni imaju pravo na sveti krije. Stalno su s Turskom na ono što kaže na sukubu. Jedno vreme su imali tamo vrade, zato vrlo je utisan Dolmek tajno društvo. Zajedničke baze za F-16, naoružanje, oprema, municija, remont i ostalo što ide. Inđirlik, recimo, je još jedna baza tu bila. Nije, ali Inđirlik je već provejavao kroz otvorene izvore, onda mogu to da kažem. Njihova uvežbavanja i letovi su bile na turskom teritorijom, u tom vazdušnom prostoru, saglasnost. Dok nije došlo do kvarenja odnosa. Jeste. I sad ti odnosi su uvek na granici konflikta. Neće napasti Iran, stvarno, Izraelci? Neće Iran sada. Ima kad će. Znate, kada će? Vi sad imate 300-400 miliona Arapa oko Izraela, a njih ima samo 8 miliona sa Arapima u samom Izraelu. Imate Arape i Izraela. U stvari 7 miliona Izraelaca ima. Koliko? 7 miliona Izraelaca ima. Nema Jevreja. Zajedno sa Arapima. Izraelaca, kažem. Pa da, Izraelaca, uključujući i izraelske Arape. Jer oni isto učestvuju u parlamentu, imaju svoje partije, glasaju tamo i tako dalje. Jesu i u vojsi? Ne, u vojsi su. Ne, u vojsi ne, samo su u ovi, kako se zove, ovi iz Libana oni. Dobro, da se omotori ispod, pa ne možete svetiti. Ima koji su učestvuju u vojsi. Da, uzeli su oni
neke muslimane da im rade granične poslove prema Sinaju i tako dalje. Dobro, nije važno. Da, kad će da napadnu Iran? Ako Amerika počne se bavi svojim jadom, Izrael ostaje sam. Vi sad imate ono što vojne obaveštene službe rade. One raspolažu jednom listom, ozbiljnom, par stotina pitanja, indikatori predstojeće agresije. To su promene u vazdušnom prostoru, radio saobraćaju, dislokacije jedinica, obuke vojne, vežbe, kad se izvode gde, kako, pomorske, podmorske, vazduhoplovne i tako dalje. I sad, da bi vi tako meni pitanje postavili, ja bi trebao da budem pripadnik neke službe i da to meni dolazi na sto. A vi ste jednom špijenu uvek špijenu? Pa ne, ja to i da znam, ne mogu da kažem u dan. I kod nas je bilo dva dana, je se pomerilo zbog toga što je Primakov okrenuo avion. Kad je pošao za Ameriku. Znate kada je Primakov angažovan da radi za englesku službu? I gde? Ne znam, to su sve. U Kairu, kada je bio dopisnik. Sa znanjem tajni službi ruski. Pa ne znam, takve stvari, to su baš pikantne stvari i vrlo duboko detaljne. Ja mnogo znam ono što sam ja radio i sa kim sam radio i tako dalje, ali to mora da, nažalost, ode sa mnom u grob. Koliko ja znam, vojnim atašeima je zabranjeno da se baviš špijunažom u inostranstvu. Ko ti kome je to rekao? Pa tu im je jedino dozvoljeno. Ne, ja znam, ali to je glupost. Pa nije dozvoljeno, to je dozvoljeno. Jedino njima je dozvoljeno po zakonu. Ne, po zakonu bi trebalo da budu. Ne, jeste po zakonu. Dobro. Ali imaju budžet da mogu da se druže sa bitnim ljudima? Imaju koliko hoće. Moraju da pišu dopis u centralu da bi vodili nekoga na ručak. Ne, pa to je bez veze. Ima on određeni budžet. Ako je potrebno za veliki budžet, daće mu, ako je to celishodno, da kupi informaciju, satelitski snimak, da zavrbuje nekog na tom ekonomskom motivu, razumete, finansijskom i tako da. Nikakav to problem nije. Ranije su vojni atašeji i sve ambasade dobijale novac u gotovom, u džakovima diplomatske pošte. A onda je došlo da mora da ide preko banaka, da ima jedan račun na ambasadu, a svi drugi imaju podračune. Recimo i BIA i ekonomski savjetnik koji je bio kod mene i vojni izaslanik i koji je još bio policijski ataše i tako dalje. E sad, zemlja domaćina, ona vidi koliko vi dobijate kad je banka u pitanju, ide na njihovu banku. To je glupo. Pa nemo, ali možda dođe i diplomatskom poštom, pun džak para. Aha. Ja sam imao te prilike da nosim milione i milione avionom i onda prođete na Surčinu kroz resor državne bezbednosti i ne prođete renge, ne prođete ništa, uđete avion, idete tamo vas čeka diplomat. Kad će naše obaveštene službe da počnu da kreiraju događaje, a ne samo da budu kako vi kažete, kao meteorološko društvo koje kaže bit će kiše. Da vam kažem, moj jedan princip je koji sam naučio od nekih starijih, kada predaš dužnost, vi se tamo ne vraćaj. Možda narušiš ugled novog i da s njim izazoveš neki konflikt. I toga je bilo. Ja kad sam i komandant bio, ja sam tražio na ratištu da mi pošalju nemojte tu, nego na drugi neku jedinicu tamo i tako dalje. I obaveštena služba isto. Kad sam ja završio mandat tamo, ja tamo nešto tražim više. Ne, nisam vas to pitao. Pitao sam kad će naša obaveštena služba da kreira događaje u svom okruženju. Kao što rade obaveštene službe, kreiraju događaje po celom svijetu. Uvek tada kad im politika to dozvoli. A politika nama ne dozvoljava? Ne dozvoljava. Zato što je politički vrh, apsolutno. Da li je prozapadni ili proruski ili proarapski ili pro neki. Zato imate i vi ste u BIA imati 10 struktura. Jedna je bila Titova, druga je bila Tadića, treća je bila Koštunica, četvrta je bila Četnička, peta je bila i tako dalje. Odnosno i DB je takav bio isto. Te strukture treba prepoznati. Mora doći čovjek koji je stručan, koji je iskusan za to, koji to možda poređa po fiokama ko u apoteci, gde šta stoji. A ne, oni dovedu za direktora BIA, kad god se promeni vlast, dovedu drugog nekog svog posla. Da li je advokat i šta ja znam. Nema veze sa strukom. Nema veze sa strukom. Ja sam jednom u nekoj televiziji gostovao i sagovornik mi je bio jedan član parlamenta sadašnjeg iz SNS. I on se tamo kleo u Vučića, ovo ono, i svečana obavez da ovo dobro rekao. I rekao je da on ima tri kamena osnovna. To je ministar odbrane, ministar unutrašnjih poslova i direktor BIA. Kad sam ja dobio reč, ja sam rekao, vidite, ja se slažem da lojalnost može da kupi odanost. Nije problem da mu visoko zvanje, platu, da radi šta hoće, da se bavi čim hoće i tako dalje. Tolerišem mu sve, zaštiti ga pred zakonom i van zakona. Ali nijedan od te trojice nikad nije radio, niti je školovan za tu dužnost koju obavlja. I
Nije on ništa rekao, ali kad smo izašli, rekao, što posti ti upravo, ali ovako moram da govorim na televiziji. Gledaju me. Eto, znači, značemo da je Srbija slobodna zemlja kada obaveštene službe počnu da kreiraju događaje u svom okruženju. Službe u stvari vode državu. Znate, one brinu i o izdajnicima na vrhu i o izdajnicima na dnu društva, socijuma. Kad će da počnu da brinu stvarno o izdajnicima na vrhu države? Pa ne znam, službe bezbednosti su rekao samo kad je bio onaj bezbednostni vakum, kako su uništene. Znači, one su sistematski uništene. A zatim je krenula vojska. Te priče o smanjenju vojske, o ukidanju vojne, odnosno suspenziji vojnog roka, kako oni to sad pokušaju da vrate, zumete, su za malu decu priče. Jer nema zastaralog oružja, jer se taktikom odlučuje kad će koje oružje. Uzmite vi da imate mitraljez, kog ne zna, negde nije važno, donesite to po 20 mm, vi ste ga ugasili. Ne trebate da donesete od 203 ili 155, 152. Nema potrebe. Tako da i staro oružje, Sovjeti su čak koristili iz muzeja oružje, topove. Ukopa tenk, pa pucu. Pa kupola tenka, topove. Evo sad su Rusi ubacili tenk T-62, koji je tenk iz 70. godina, sa 115 mm topom, ali glatka cev, lansira raketu. Nešto su modernizovali, povećali zaštitu. Mi imamo tenkove, možda sad ove što smo dobili bataljono od Ruske federacije, on ima dinamičku zaštitu. Ali to je zastarelo već. Oni drugi nemaju ni to. Aktivna zaštita je sad aktualna. Znači, Izraelci su imali trofi, ovi imaju Afgani, recimo Rusi i tako dalje, Nemci isto imaju dobro, Britanci imaju. A to je dejstvo na projektil pre nego što kontaktira tenk. Nekad udari pa eksplozije i tako dalje, nego na putanji. Da li je 10 metra, metar, sve jedno je, ali važno da se dejstvuje 50 metra i tako dalje. Nemamo to. I zašto sad Albanci dobiju od Amerikanaca Javelin rakete? Rusi, koliko su im dali rakete? Znači koliko imamo tenkova? Nešto malo više će promašati. Ali što se sa Javelinom, Rusi su pronašli, pošto imaju kvantum ko Srbi, rešili su problem Javelina. Javelin gađa kupolu. A oni su stavili rešetku iza kupole. Vidio sam to, to je stavio. I ta kupola, ta rešetka aktivira. Nije to pouzdano, znate. To može da smanji verovatnoću neku ili nešto, da smanji probojnost, ali tenke je gore. Ovde ima ekvivalent otpornosti metar. I metar i 20 čak. A vi imate sada i pancirno potkalibarne i kumulativne koje probijaju toliko. Sa čela kupole i sa čela tenka. A gore on ima 20-30 mm plafon tenka. I tu sad spašava samo aktivna zaštita. Jer više se ne govori o debljini oklopa, nego je ekvivalentu zaštite od kompozitnog čelika, oklopnog čelika. Tomu Đurinu, poklanjam najbolje naočare na svetu, srpski proizvod, kompanija Cepter. Stavite naočare da vide kako vam lepo izgleda. Hvala vam. To su naočare koje, znači, stavite, uradite dioptriju kod svog optičara, a imate napred Cepterovu zaštitu koja pretvara veštačku svetlost u prirodnu. I kad uđete u prodavnicu Cepter, kažete poslao me Dejan Vučić i dobijete 30% popust. I za ovaj majon koji sprečava da se razbolite vozeći se u autobusu ili tramvaju ili beogradskom metrou. Kraj emisije. Podelite ovu emisiju pametnim ljudima.